Pošto je Žarko Golubović zvanično postavljen u stručni tim, odnosno u ovom edukativnom kampu pod nazivom Škola života u Vrdniku, ima zvanje glavnog rekreatora za rad sa mladima tokom čitavog dana, odnosno sa učesnicima kampa, pa evo da on sa već iskustvom i ispriča kako protiče jedan dan u edukativnom kampu Škola života u Termalu. Pozdrav svima. Prvo bih hteo da se zahvalim predsedniku udruženja protiv dijabetesa grada Novog Sada, Radivoju Mračeviću, što me postavio da budem glavni rekreator u ovom kampu. Hteo bih da kažem da je ishrana i fizička aktivnost jako bitna kod dece, mladih, osobama sa dijabetesom, da se kroz to održava nivo šećera u krvi. Naravno, dan nam počinje tako što ustajemo rano oko 7 ujutru, svi ustajemo, budimo se i prvo što radimo je merimo nivo šećera u krvi, svi izmere i onda uzimamo insuline. Kad sve to završimo, idemo dole u restoran, tu jedemo, malo odmorimo 15 minuta da se ta hrana naravno svari i onda idemo na fizičku aktivnost, a to prvo što bude je odemo na bazen. Tamo naravno, ko ne zna da pliva, malo učimo decu, ko zna, napravimo neku aktivnost, neko trkanje, bilo šta, samo da to bude aktivno i da održimo taj nivo šećera na stabilnom nivou. Kad to završimo, vraćamo se po užinu, što je isto jako bitno, to uglavnom bude neko voće, jabuka, banana, naranđa, šta god ko voli. Kad to završimo, isto naravno odmorimo 15 minuta, isto. Dalje idemo na neku radionicu gde svi zajedno pričamo, razmenjujemo informacije od drugih, svi pričaju kako njima protiče jedan dan, šta rade, da li pokušavaju nešto sa dijabetesom da eksperimentišu, njihova neka delovanja. Kad to završimo, isto uvek nam sledi odmor, da se odmorimo malo, isto pričamo, svi okupimo se, dalje idemo isto na fizičku aktivnost i prošetamo se ili neke vežbice, čisto da opet održimo nivo šećera u krvi i naravno ishrana nam je svedena na to šta moramo da jedemo, naravno sve je zdravo, zdrava hrana, kao što bi svako trebao da se hrani, a ne posebna neka ishrana. To naravno kad završimo jelo, isto ono odmaramo, opet se svi družimo, stalno imamo neke akcije u ovom kampu, edukujemo se bukvalno svaki minut nešto drugo saznajemo. Tu je tim stručnjaka isto koji nam pomaže jako oko toga. Dalje, tu su uveče, kad dođe veče, imamo i žurke, naravno da se sva deca i mladi opuste. I tu naravno pazimo da li neko jede nešto, da li ima sokova. Ako su ti sokovi u pitanju, onda su u pitanju sokovi sa zaslađivačem, a ne sa čistim šećerom. Šećeri su, da kažemo, jako loši za nas i kao i za sve ostale osobe, starije, mlađe. I to bi trebali svi da izbacimo, šećer, brašno, sve da kažemo te stvari što nisu zdrave. I još samo jedno pitanje, kako protekne jedna noć s obzirom da su to pretežno mladi insulin zavisni koji u proseku 4 puta primaju insulin, a zna se da je često pojava da se noću mora vršiti kontrola zbog hipoglikemije. Pa eto, ispriče samo u 2-3 rečenice ko to radi, kako se to radi, da bi čuli od tebe kao rekreatora, da ja ne bih pričao pošto znam kako se to radi, ko vrši kontrolu, da li se dešava češće da kod dece padne nivo šećera u krvi ispod normale,
kako se tada reaguje, eto tako ukratko, što je jako interesantno da sve mlade populacije čuju baš od tebe. Ovako, kad dođe noć, kad se leže na spavanje, to je tim stručnjaka medicinske sestre. One su u obavezi da nas obilaze u toku noći, da nas pregledaju da li se neko dete preznojava, da li osjeća da nije nešto u redu. Naravno, prolazi svaku osobu u svakoj sobi. Ako nešto nije u redu, probudi dete, izmeri nivo šećera u krvi. Ako je nizak šećer, da mu nešto slatko da pojede, malo ga smiri i naravno vraća se nazad na spavanje i tako svako dete, ali uglavnom ovdje držimo šećere pod kontrolom i svi su zadovoljni. Doktor Savić, nešto kažete? To je sa nama i doktor Savić, jako iz udruženja protiv dijabetesa grada Novog Sada, jako edukovan čovjek, prošao je on dosta kroz svet, zna dosta o dijabetesu, od njega dosta isto učimo, naučili smo dosta stvari, kako da kontrolišemo šećer, kad je šećer nastao, to jeste dijabetes. Sve bitne informacije vezane za dijabetes, kako ćemo kasnije kad dođemo u starije godine, da sad bitno jako da pazimo šta radimo, da se, da kažem, ne šalimo sa tim, da je bitno da imamo dobru ishranu i fizičku aktivnost i da će sve biti u redu i da skroz normalno možemo da živimo sa tim, čak i zdravije nego neke osobe što su skroz da nemaju dijabetes. I to je nešto ukratko o tome. Da, evo, to je bio jedna mala životna priča, petoro osoba iz ovog edukativnog kampa, gde će mladi širom Srbije, pa i dalje, i njihovi roditelji posebno, i nastavno osoblje, ipak čuti ovu priču i na vreme reagovati i na vreme prepoznati simptome dijabetesa i samim tim sprečiti dalje dijabetesne komplikacije. Eto, hvala na ovakvom istupnom na ovakvim iscrpnim informacijama. Mi dalje nastavljamo kamp sa drugim aktivnostima. Hvala vam.